Evo ga nešto tu. Znači... Ljudi! Nestala je struja! I pozdrav svima, dobro došli u novi klip! Udajte. I u današnji klip koljemo... Mikro, Pop, Mogiju, Bute, Flavde, Vajn, Iz... Dobro, pašta. Dobro, neke nemačke. Kokice, u pitanju su znači kokice za mikrotelefon. E, sad ćemo mi da otvorimo onu kesicu što ima unutra, da vidite šta se u nju nalazi. Vidimo šta se nalazi unutra u... kokice. Kakav je sadržaj i to tako. I ovo nam za početak ne treba. I da stavljamo konj. Krećemo, ajde, evo ga. U neizvestnosti. I evo ga to, i sad će ga stavimo u mikrotalasnu. Znači sad će imamo šta imamo. Sad će otvoriti. Evo ovdje piše neko upustva. Sad će počitam je upustva. Guten Tag, Iser, Buster, Interma, Senza, Mikro, CD, Lusto, Perem. A ne, evo bolje na kineski. Džunga, Munga, ne može ovo. Pule pa budete nešto. Do 2 do 4 minuta ja u mikrotalosu nabijem ovo 5 minuta i ugnanišem. Ajde, krećemo sa operanjem. Ko šta će mi nožiti? Drvete. Pa ne, be, to se nožiš profesionalno. Au. Don, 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 don. Au, evo i kokić. Don, don, don. Šta je be ovo, be? Šta je be ovo? Pokaži da vam na kameru. Au. Au. Pume, mamu, dete, šta je ovo? Kaži tamo te koliko je otvoreno. Gledajte, ljudi, šta je unutra. Daj nogu. Au, uvasti ruke. Puje, mamu, sve. Daj, mamu, da ga sipem u činiju. Guten Tag. Čekaj. A to su ove s maslac. Čekaj, gledaj. Da se pijem. Dok vam to otvara, ja da kažem svi na Instagram, idite tamo, k donja crta umovi, napravili smo Instagram, svi zapratite i udarite neku reklamu tamo da nas zaprate još neki i na YouTube da se subscribe-u i to je to. Šta je da ovo bez mene? Ne mogu da liste crpem sve. Znači vidite vi koji zaraz ovdje ima najče. Čekaj da pomerim ovo, da bacim. Sad ti snimimo. Evo znači kako to... Čekaj da mogu to da fokusiram. Evo ga nešto tu. Znači... Ljudi! Nestala je struja! Jebati zaraz, zarazni, upali blic! Čekaj! Jebem li ih pleme i... Joo! Joo! Pa pet puta nas ne staje. Ljudi, nastavlja se klip pod ovi uslovi. Možeš će malo da bude lošije. I evo ljudi, kao što vidite, nestala je struja. U sred klip. I to ne po prvi put, nego po 21. put da nas ne staje. Da nas 21. put ne staje struja. I apelujemo na Niš, distribuciju Srbije, parking servis. Jebeno imam sve po spisak, odvojite nas od ovo serije. Za kasao, rujnik selo, nema struju. Dano noćno već, mjesec dana zredom, skoro svaki dan ne staje struja. Znači, ne mogu da verujem. I evo sad pod... Pod sveću snimamo i sad će da ispuckamo ove kokice na sveću. Čekaj, ja ću palim blic bolje, a? Šta mislite, ljudi? I evo upaljen je blic. I blic smo palili i to je to, vidli ste... Vidli ste šta su kokice. Kokice. Da pokažem nešto još. Približi sveću. Evo, znači... Vidite kakav zaraz ima ovo. I tvrdo ko kamen, ima što je razdvojilo se za peklo. Kao pomije neko. I to će sad idu u šerpu i na šporet i jebi ga, ako je ne valja će da pojedem. To je to. I to je to, ljudi. Like, share, sub, komentar, obavezno. Molimo se da Bogu da stigne struja. Jer treba snimati još neki klip. Treba snimati još no 5, 6, 10, 20 klipa. I tako. Pa, i do sljedećeg klipa, pozdrav! I ništa se ne baca, tu su kokici ispuckane u šerpu, znači to je to. Ne, ono da pišete djecu u Africi, vijelo, ono. Evo, idu i djecu u Srbiju, šta će. Tu je i sveća, još nema struja. Sve još nije došla, prošlo je pola sat, znači.
tu nas splili s jednom selu u šumu i onda kad oni nemaju struju, nemamo ni mi. A oni tamo u šumu i padne neko drvo preko banderu i prejebe to i nemamo struju po 24 sata. Nekad i po 2-3 dana. Šta da se radi? Treba pišemo žalbu na distribuciju, ako gleda neko iz distribuciju, neka prenese to dole, to je to od mene. Sad se zovemo distribuciju. I veliki pozdrav. Ćao. I evo ljudi, kao što vidite, stigla je struja. Još nismo uspeli da pojedemo koliko se stigla struja. I sad ćemo nešto nisu stigle da ispuckaju, palimo. Upalili smo snimanje limo, ako opet ne stane, jebemo plemena na svi pored. Evo sad će pojedem ja. I tako došla struja. Sama smo mi stavili da snimamo klip gdje zovemo distribuciju, ali došla struja, jebiga. Samo da kažem nešto. Čima BDM? Čekao sam kuver. Ostalo samo desetinu. Ne ispustite me. Bilo se u klip snudle kakav si kuvar, bolje čuti. To je on kuvao, šta će se razmeniti? Šta sam bio kuvao, ja sam samo sudio ti si kuvao da sam ja snimao ovdje klip.